Mogu da konstatujem da je u poslednje vreme naglo porastao interes za univerzitet. Verovatno je to ova politička situacija, dolaze međunarodni predstavnici, šefovi misija. Mi konstantno ukazujemo na probleme sa kojima se susrećemo. Oni iskazuju razumevanje, međutim, nažalost, na terenu ništa nisu preduzeli da se nešto popravi. Mi ne osjećamo nikakav boljitak u tom smislu. Sve ono što je bilo i pre njihovog dolaska je i sada. Znači, ništa se nije promenilo, naprotiv, pogoršalo se. Tako da mi dalje nastavljamo kontakte sa njima, ukazujemo na probleme, ukazujemo na njihovu odgovornost za obezbeđivanje normalnog života kod nas, na normalne uslove studiranja. Mi smo član asocijacije međunarodne, Evropske asocijacije univerziteta i drugih međunarodnih udruženja, tako da radimo u skladu sa svim propisima i očekujemo da nam se obezbede normalni uslovi za rad.